Političari se uglavnom trude da budu diplomate, da se svima svide, da se dodvore masi i medijama i da se nikome ne zamore. Zamere, moj današnji gost zasigurno nije takav, zamera se medijima, ume da odbrusi ljudima iz svoje stranke, ne štedi čak ni koalicione partnere, barem tako mnogi kažu. Kada neko ugrozi njegovu bezbednost, nema problema da se obračuna sa njima, iako je na visokoj državnoj funkciji. Ne krije se iza telohranitelja, opisuju ga kao nervoznog, ja bih ga opisala kao temperamentnog, iskrenog i nekog koji jako voli svoju zemlju i svoj narod. Trenutno je u žiži medijskog interesovanja zbog beogradskih izbora 2. juna na kojima se kandidovao za gradonačelnika, ali i zbog incidenta koji je izbio na njegovoj konferenciji za štampu na Savskom nasipu. Ukoliko znate šta, ne znate šta se dogodilo, hajde na početku da pogledamo pa se vraćamo u studio. Huliganski ispad lažnog borca protiv nasilja Petra Đurića iz pokreta Ćale. Ovo je za tebe, opozicionara koji je široj javnosti u Srbiji postao poznat kada su na društvenim mrežama objavljeni snimci kako maltretira profesora u srednjoj školi u Majdepeku, doživeo je vrhunac kada je izveo unapred izrežirani skandal na konferenciji za novinare Aleksandra Šapića povodom uklanjanja nelegalnih splavova. Mi smo došli danas da vas podržimo i da vam kažemo da ćete imati fair suđenje kao svaki građanin. Da je ovo sjajan jedan outfit koji će vama pristajati. Svako dobro, gradonačelniče. Više od sat vremena Aleksandar Šapić pokušavao je na pristojan način da održi konferenciju i odgovori na postavljanje pitanja novinara kojima je takođe bilo onemogućeno da rade svoj posao. Samo jednu stvar, evo da vam završi, da probam da vam završi. Evo gospođe koja se nije predstavila. Jesam, Branka Lazić, televizija Informer, još jednom. Hoćeš li me pustiti da završi? Samo gospodin da odgovori ako može od vas. Nekolicina provokatora, ko sato su vređali, pretili, vikali, provocirali. Osim Đurića, prednjačili su Aleksandar Cvrkotić, inače snimatelj tajkunske N1, koji danas očigledno nije bio na svom radnom zadatku, već nekom drugom, da napravi haos. Kao i njegove kolege, Duša Čavić, poznati kao Marko Žvaka i njihov snimatelj Voja. Mogu sad da odgovorim, gospođe. Oni ljudi nemaju podršku većine, jer da je zaista većina bila protiv uklanjanja, ja bi ostavio sve splavove. Po ko zna koji put tajkunski mediji pokušavali su da izvrnu istinu i građane uvere u njihove laži, ne puštajući provokacije, uvrede i maltretiranja, nakon čega je usledila i reakcija Aleksandra Šapića. Nemoj da me zaudari. Pošteno suđenje. Zašto si mu otio telefon? Da, gost našeg Info jutra, Aleksandar Šapić. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, videli smo šta se desilo. I naša novinarka Branka Lazić je bila na licu mesta i kada se vratila, zaista je rekla da je bilo nemoguće ni postaviti pitanje i da su zaista uslovi bili onako šokantni za jednu novinarku koja je preko 20 godina u svojoj karijeri, kaže da nije videla ni takvo vređanje, da je ona čekala dugo da bi postavila pitanje i da nimalo nije bilo lako izvesti sve to do samog kraja. Na kraju snimka ovog se vidi da su vas nazvali i džukelom. Koliko ste, znamo da ste negde navikli na provokacije medija, na izvrtanje ono što kažete, na promene videa, to je da se iseku delovi koji su stvari pravi i bitni. Koliko ste ovako očekivali nešto da će doći do ovoga? Pa iz ovog priloga koji ste emitovali, iz ovoga što ste sada upravo rekli, praktično ste sami dementovali dobar deo najave kad sam ušao u ovaj studio. Znate, ja mislim da ne postoji tolerantni političar. Na ovim prostorima, u Srbiji sigurno od mene. Ja mislim da ne postoji demokratski političar od mene. Jer, evo, dajte mi... Da niste tolerantni, da ste temperamentni. Dajte mi još jedan primer na ovim prostorima konferencije za štampu bilo kog političara koja izgleda, recimo, ovako kako ste vi i vaša koleginica. Znam da je bila tamo, baš mi nisu dozvoljavali njoj da odgovorim, pa sam onda rekao koliko ne dozvoljavate zbog mene, dozvoljavate barem zbog gospođe.
Ali i drugim novinarima recite, bilo nemoguće. Recite, znači ovo nije prvi put. Uh-huh. Ja sam, moje konferencije za štampu, inače, su bile uvek otvorene za sve novinare. Ponavljam opet, ne postoji političar na ovim prostorima, sad šire ne pratim, u Srbiji sigurno, koji dozvoljava i dozvoljava ono što ja dozvoljam. Svako može dođe i da praktično radi šta god želi. Jednom prilikom je bio Milorad Dodik, baš u Starom dvoru, ne znam o čemu smo, saradnje među Beograda, Banja Luke, Republike Srpske, i bio je zajedno sa mnom. Novinarka N1 je preuzela praktično pola konferencije, krenula sa pitanjima. Pa se i on iznervirao, pa kaže, pa nije ovo vaša konferencija, postavite jedno pitanje i to je to. Znači, ja tvrdim da ne postoji. E sada možemo da idemo dalje, i hoću da idem dalje, dajmo da pojasnimo stvari do kraja, pa na kraju ljudi nek sami izvuku i donesu zaključak o meni, jer kod mene uvek bilo šta je u izlogu, to je u radnji. I kome ne odgovara, ne odgovara. Ali mislim da je važno da konstatujemo ipak činjenice. Znači, ovo sada što ste vi videli, prvo, to se već nekoliko puta do sada dešavalo. I oni novinari koji prate moje konferencije to znaju. Podsjetit ću se još jednu stvar. Meni su 2 ili 3 puta dolazili na kuću ti splavari, organizovane opozicione grupe, pozivali i pravili skupovi ispred moje kuće. Na Bežanijskoj kosi delili 25.000 letaka po sandučićima, gde se poziva u određeno vreme da se dođe ispred moje kuće. Nikada se nikome nisam žalio, nikada to nisam prijavljivao policiji. Ti isti mediji koji danas ovu situaciju interpretiraju kako njima odgovara, a ne onako kako šta se tamo desilo istinski, su tada dolazili i likovali. Kako eto, jeli, nezadovoljni građani se skupljaju ispred moje kuće, a kada su se njima skupljali ispred njihove televizije neki drugi nezadovoljni građani, ja sam to prvi osudio i rekao, ne smete nikome da idete na njegovo radno mesto, a kamoli ispred kuće, bez obzira šta mislite u njihovom radu. Ne. Njima tada nije smetalo, dolazili su, izveštavali su i likovali. Nijedan državni funkcioner nije osudio dolazak ispred moje kuće. Goranu Vesiću su pre 3-4 godine, tada je Marko Bastać bio predsjednik opštine Stari Grad, pa su njih 10-ak su mu dolazili ispred kuće da protestuju. To je došlo do predsjednika države. Predsjednik države je osudio okupljen ispred Vesiću u kući i ja ga osuđujem. I uvek sam osuđivao. Moje nikad niko osudio nije. Organizovani su skupovi, pozivano je. Vozili su se i organizovali su se ispred na trgu Nikole Pašića, pa su se automobilima, 300 automobila, splavara. Niko, nikada. Valjda zato što ja ne kukam, ne kukumačem. Ni tad nisam zvao policiju. Tad su me vi čak osudili. Nemam. Tad su me čak osudili, taj jedan deo medija, kako sam se drznuo da branim svoju kuću. Tad sam im rekao, reći ću i sad, da ću uvek braniti sebe, svoju porodicu, svoje prijatelje, jer onaj svoju kuću, ko nije spreman da brani sebe, svoju porodicu, prijatelje, svoju kuću, te sutra nije spreman da brani ni svoj narod. I ja sam pre nekih, to je bilo 2 godine, gospođa Vladanka Malović, ona je šef informativne službe Srpske napredne stranke, i onda je jedan od opozicionara, ne mogu da setim ko, da li onaj Milivojević ili ajde da sada ne pogrešim, rekao da će u nekom izlivu svog tog opozicionog performansa, rekao da će doći da ošiša Vladanku Malović. I ja sam tada rekao da pre nego što dođe do Vladanke Malović, treba nek dođe kod mene prvo došiš. Ja, gospođi Malović, mislim da uopšte nisam previše simpatičan. Što više, znam da ju nisam simpatičan. Ali to nema nikakve veze. Ja ću sutra opet stati u njenu odbranu. Kao što ću stati u odbranu svakog onoga ko je moj prijatelj, ko pripada mom narodu, ko pripada mom gradu, ko je na bilo koji način ugrožen. Jer to je, jer, samo da završim, ovo je jako važno, pa evo, još, dajte mi još 2 minuta, odgovorit ću na svako vaše pitanje. Jer znate, to je prvo ljudski. Mm-hmm. Onda je hrišćanski. Zatim je srpski i na kraju je muški. Mm-hmm. E sada, ovdje se postavlja pitanje oko ovog samog događaja, kako je interpretiran. I da, bacio sam mu telefon. Mm-hmm. Da ne bih njega bacio. I tu sam bio gandijevskim metodama, sam ih primenio.
Jer u momentu kad sam ubacio telefon, on meni nije dozvolio da prođe. To je bilo nakon sat vremena gde ta ista osoba meni postavila desetak pitanja. 15 minuta sam njemu odgovarao. Snimali su me svi živi tu. Znači, izveštavanje koje je posle toga bilo od jednog dela medija kako sam ja njemu bacio telefon jer je on mene nešto neprijatno pitao ili snimao. To je apsolutno svima jasno da laži. To je razlog zašto N1 ovo jest ne odgovaram, jer su oni ljudi lažovi. Ali hoću da vam kažem, samo evo, molim vas još ovo. Ton povisio nisam. Pre toga minut sam zamolio, evo sad je pri ovog čovjeka, da me ne zaustavlja, da me ne dira, ali nema potrebe. Sat i po sam im odgovorio. Prešli su sve granice. Moj dolazak tamo je bio već sa njihovim zvučnikom. Ja stojim 5 minuta, čekam neka pesma njihova da prođe. Oni ne dozvoljavaju ja da se obratim. Nisu mi dozvolili više od 30 sekundi da pričam da se ne ubacuju. Zaletali su se, prilazili su. Sve sam im dozvolio. Ali onog momenta kad su pokušali da me spreče da se krećem, to neću dozvoliti niti njima, niti bilo kome drugom. I ima jedan deo mojih stranačkih saboraca koji mi kažu kao, pa ne, nije dobro ovo, možda nam rejting rušiš. Nemojte da me podržite sledeći put. Nemojte da me kandidujete za gradonačelnika. 3 puta ste me kandidovali, ako vam to smeta. Dobro, ali to jer ste ja vi. Mislim da, nije, mislim da, ja, nema, ja, to sam ja ili to nisam ja. Ja mislim da, ponavljam, ne postoji tolerantniji političar na ovim prostorima, jer ono što ja dozvoljavam, to niko ne dozvoljava. Ne postoji konferencija za medije kao ova moja. Ne postoji, vi mi dajte još negde sličan primjer. Ne postoji ni jedan političar. Postoji, predsjednik Vučić dozvoljava da mu postavi bilo ko pitanje, ali tu ima ograničen broj pitanja. Kod mene oni pričaju po 45 minuta. Znači, hoću da vam kažem da meni je samo važno da se uvek kaže istina. E sada, sa tom istinom, ko želi da me prihvati, nek me prihvati, ko ne želi da me prihvati, to je njegovo pravo. Nikada u životu nikog prvi nisam napao. Nikog u životu nikog nisam uvredio. Jer ja kada kažem Petru Đuriću da je magarac, ja njemu ne kažem da je magarac zato što ja želim da ga uvredim. To je čovjek koji je pritom registrovani narkoman. Vi ovdje niste rekli, nije on samo nasilnik koji je... Nema veze. To je čovjek koji mi je dolazio ispred kuće, također, moje kuće. I onda kad sam ga sreo na parkingu slučajno, sami smo bili, i rekao mu jasno, mi više ne dolazi ispred kuće jer neću biti tolerantan kao posljednji put, on je pobegao u policiju i prijavio. Toj osobi sam rekao da je magarac koji, evo videli ste kako u momentu kad ja dolazim, kako mi je prilazio i kako se ponaša. Znači ja tad ne vređam, ja tad samo konstatujem. Konstatujem na osnovu njegovog prethodnog delovanja. I zaista se trudim, i time ću da završim, izvinite što sam malo duže govorio, da se ponaša maksimalno civilizovano i pristojno. Maksimalno. Što se tiče vaših kolega novinara, ponovo su dokazali zašto ne želim više da im odgovaram koliki su lažovi, manipulatori. Jer nakon toga su krenuli naslovi Šapić, kao da sam ja slučajnom prolazniku otrčao kod njega, uzeo mu telefon i bez ikakvog razloga ga bacio u zemlju. A ponavljam, ja sam primenio gandijevski metod, jer je telefon najmanje što u tom momentu moglo da strada, jer da sam se drugačije ponašao, ne bi bilo dobro ni za mene, ni za te ljude tamo, ni za koga. I zato još jednom pozivam da svaka vrsta i političke borbe, i opozicione borbe, i razmimoilaženje u mišljenju, da se ne svodi na ovo, jer batina ima dva kraja. Kada nekoga napadate, morate da budete spremni da će taj neko i da se brani. Naravno da mi koji se nalazimo na odgovornim mestima, na odgovornim pozicijama, moramo da imamo prag tolerancije daleko veći i duži nego što je to kod nekog drugog. I ja mislim da sam ja to pokazao. Ali, za sve postoji jedna granica. I što se mene tiče, ona je ovdje bila pređena u momentu kada mi čovjek nije dao da prođem. Jer ta osoba koja kaže da sam ja naletao na njega, je stajala 10 metara na drugom kraju, kad sam ja završavao intervju. Znate ko je to? Onda, pa to sam saznao poslije da neki snimatelj. Mene to ne zanima. Saznao sam. Tako da, ja još jednom, ukoliko sam ikad nekoga uvredio, nenamjerno, ja mu se zaista izvinjavam. Ali da se izvinjavam ljudima, ovim ljudima, onaj koji je želeo prvo da vidi šta se tamo desilo, imao je prilike, moje kamere sve snimaju i sve puštaju integralne verzije. Ne postoji nijedan moj intervju koji je sečen, skraćen, sve stoji na
na YouTube kanalu možete vidjeti. Ukoliko nekome smeta ova vrsta mog ponašanja, stvarno mi je jako žao, ja to menjati neću, jer tog trenutka kad budem izgubio tu vrstu integriteta ljudskog, ja više nisam ljudsko biće, ja sam neka ameba i ja tako ne mogu da živim. E sad, rekli ste da to nije bitno što je novina, to je snimatelj N1 upravo to bio, međutim, na prethodnoj vašoj konferenciji za štampu isto je bilo pa nekih normalno razmimoilaženja sa novinarima N1 i bilo je to i provokacije i oni su nakon toga rekli da se više neće pojavljivati na vašim obraćanjima. Da, dobro. Dobro. Okay. Kolika je slučajnost baš da se šetao snimatelj N1 i da stane ispred vas snimatelj sa telefonom i da maše? Pa za... Zar vam to ne deluje na provokaciju? Pa vidite, čitav taj skup je bio provokacija. To je potpuno jasno. Ponavljam, ja kad sam došao, postoji zvučnik, evo vidite koliko je kamera bilo, mi nismo mogli da počinemo obraćanje, jer oni nisu dozvoljavali da se započne. I nekoliko, ja sam ih molio, ja sam svakih minut i po dva njih molio da se smire, stari, sačekaj. Pa sam odgovarao njima na pitanje, tako dalje da se ne vraćam. Znači, što ću gledati, da li je on došao ili nije? Oni su njega posle intervjuisali kao građanskog aktivistu, citiram. Kaže, evo građanski aktivista kome je Šapić razbio telefon. I pritom, za čitavih tih sat i po, nijednom trenutka povisio ton nisam. Nijednom trenutka nisam napravio bilo kakav pokret koji bi mogao da nagovesti bilo šta što može da navede na nasilje ili na agresiju, ali sam u svakom momentu bio spreman da se branim. Tu, kako vam kažem, to je... Često puta spominjate to da ste živjeli i na istoku i na zapadu. Šta mislite da se ova situacija desila sa gradonačelnikom, ne znam, nekog grada u Nemačkoj, Francuskoj, Italiji? Da li bi ova osoba završila u zatvoru? Pa ne znam, moguće, moguće. Znate šta, ja tu... Ja pretnje... Često čujete da se dolazi do hapšenja kad dolazi od tih pretnji preko društvenih mreža, visoki, kako se to zove, taj visokotehnološki kriminal. Ja nikad u životu nisam prijavio policiji nijednu pretnju. Moje team boksovi su puni raznoraznih. Zašto? Da se ne plašite da vas neko... Evo ovdje je moglo da bude neko i naoružan. Strah. Najveći broj ljudi je... To su isfrustrirani ljudi ovakvi onakvi. Da li tu može da dođe do možda potencijalno opasti? Verojatno može, ali znate... Procena nije da je meni život ugrožen na taj način i zbog toga nemam policijsku pratnju i nadam se da je neću nikad imati. Ja se bežanijskog kosom šetam svako večer. Ja ne znam da li postoji, opet ponavljam, političar moga ranga, koji svako večer se u svom kraju šeta, bežanijska kosa je nasilje koje nije uopšte tako malo. Nisam nikada imao bilo koju vrstu obezbeđenja, nadam se da ga neću ni imati, iako su recimo moji neki prethodnici, gradonačelnici imali po desetak njih obezbeđenju koji su ih svugde pratili. Ja mislim da je to bio posljedica neke vrste njihove frustracije, a ne istinske potrebe. Ali ono što je najvažnije u ovoj celoj priči, da ukoliko želimo da imamo jedno normalno civilizovano društvo, normalno i civilizovano društvo ne znači anarhističko društvo, to je velika razlika. I upravo ti ljudi, baš ste dobru paralelu napravili, na zakone država na koje se stalno pozivaju, a to su te evropske razvijene zemlje, a evo, s pletom okolnosti znam da ste i vi dobar deo svog života proveli u tim zemljama, pa evo vi recite kako bi se desilo i kako bi reagovali državni organi. Pa vidjeli ste na kraju krajeva kad su protesti u Nemačkoj, kad su protesti u Holandiji, kako, šta rade kada blokiraju autoputeve, kako završavaju, a šta se dešava kod nas. Ja sam tu pre par meseci apelovao i na naše državne organe i na najviše državne zvaničnike. Mislim da je došlo vreme da počnemo da poštujemo zakon, jer mislim da samo poštovanjem zakona možemo da sačuvamo ovo društvo od anarhije, ali ne da gušimo demokratiju. Jer ponavljam, ako je neko primjer demokratije, ja mislim da sam to ja i način na koji sam se ja ponašao i ponašao se i dan danas i prema medijima i prema svim ovim provokatorima. Jer još evo je ova rečenica... Te vaše, uslovno rečeno, kolege, ne znam da li su vam kolege, njima ne odgovaraju moj odgovor, ne odgovaraju im način na koji ja odgovaram. Jer ja njima dozvoljavam da pitaju šta god žele. Ali kad ja odgovorim ono što se njima ne svidi, oni tada to prepakuju u formu koja njima odgovara. Zato sam prestao. I naravno da to nikad kod njih nećete čuti, već će reći kako se ja bojim pitanja i kako sam, jeli, evo i ovog čoveka,
napao jer mi nije odgovaralo to što me je pitao i što me snimao telefonom. A pogledajte, evo ovdje se vidi 30 kamera i 40 telefona koji sve vrijeme sve snimaju i je li ja sam odlučio njega. Dobro, možda su odustali od te provokacije direktne koje su imali prethodnih puta i pokušali ovako da vas na ovakav način isprovociraju, ali interesantno je i ono reakcija ljudi na društvenim mrežama na ovaj događaj koji se juče desio. Opet imate veliku podršku naroda koju ste imali kad ste bili sportista. Niste bili klasičan sportista, niste ni sad klasičan političar, kao što ste i sad sami rekli. I negde ste od uvek bili spremni da dignete masu, da povedete masu zajedno sa sobom, možda to ovim ljudima i smeta. Ali ajde da se podsjetimo kako ste nekada dizali narod na noge. Jedna pesma da se najviše u Lipanom pisanju. Mnogo smo jaki, jebote, mnogo smo jaki, mnogo smo jaki, jebote, mnogo smo jaki. Mnogo smo jaki, jebote, mnogo smo jaki, mnogo smo jaki, jebote, mnogo smo jaki. Hvala vam. Ja vas još jednom sve pozdravljam. Nadam se da nećemo padati na sve godine. Da, iako sad ja kad gledam ovo i kad kažem da vas podržava narod i tu vašu temperamentnost, ako vam kažete da niste toliko temperamentni, opet vas negde vole i nekako imam utisak kao da ta vaša otvorenost, temperamentnost koju hoće da vam prepišu kao manu, ona u stvari do onog pravog naroda dolazi kao nešto što je pozitivno za što ljudi traže. Dobro, ovo je sad neko drugo vreme i druge okolnosti. To su neki od najlepših momenata u našim životima. Su bili momenti kad smo osvajali veće trofeje i kad smo ih proslavljali s narodom. Sad sam vidio ovu scenu, sećam se tad kad sam se popeo na onu ogradu, na 30 cm. I sad se vidi taj čovjek, neko me uhvatio za kaiš, uplašio se, valjda ne padnem. A ja posle kad sam gledao sam se uplašio, moram da vam priznam. Sam onaj pehar ima jedno 20-30 kila i valjda ni sam nisam bio svestan objektivnog rizika kad stojiš na toj ivici, ali valjda su to ti momenti euforije i radosti. Ali vidite, mnogo smo jaki. I dan danas govorite, kad sam bio sportista, bio sam najbolji. Kad sam bio predsjednik opštine Novi Beograd, bio sam najbolji. Ja sam sad gradonačelnik. Da li smeta to ljudima, to možda vaše samopouzdanje? Ja sam samo... Znate šta, ja stvarno nisam čovek. Stvarno nisam čovek, pa iskren... To su činjenice. Ja nisam neko ko priča. Koliko ste puta mene posljednjih 14 godina čuli da govorim o svojoj sportskoj karijeri? Evo, koliko puta sam ja o tome govorio, a već 14 godina se bavim javnim poslom, zaista se trudim da to ostavim iza sebe. Ja sam tu dao jedan primjer gde su ljudi koje kada ja pitam ko ste vi, se uvrede. Oni su meni, ja sam na Skupštini grada pitao neke odbornike koji su stalno mene za nešto prozivali. Sam ih pitao, mogu da vas pitam nešto? A ko ste vi? Kažu, nemoj da nas vređaš. Pa kako vas vređam ako vas pitam ko ste? Ko sam ja, to se zna. Moj život je javan. Možete, merljiv je. Svaki deo mog života možete da izmerite i da ga ocenite kako vi želite. Činjenica je da dok sam se bavio sportom, bio sam najbolji. Barem jedan dan sam bio najbolji na svetu. Možda i dva, neki kažu i tri. Ali jedan sam siguran da sam bio. Kad sam vodio opštinu Beograd, ja sam samo rekao, tad sam bio najbolji. Ja sam tri puta izlazio na izbore i pobeđivo. Sam napravio najbolju fondaciju na svetu. Kad ste me čuli da pričam o toj fondaciji zadnjih nekoliko godina, od kad je ona već uveliko ima neku svoju dinamiku i saživljenost? Ja i danas kažem, bez ikakvog snebivanja, da smatram da sam najbolji kandidat za gradonačelnika i da smatram da vodim grad Beograd najbolji mogući način od onog što je ponuđeno. Ne ni da sam najpametniji, ni da sam najlepši, ni da sam najinteligentniji, ni da sam najsposobniji. Ali od ovoga što imate, vi imate ljude koji vam se preporučuju da vode Beograd, koji nemaju dan iskustva,
u bilo kom poslu, da ne pričamo o lokalnim samoupravi, to ne znači ni da su glupi, ni da su neobrazovani. Možda čak ni da su nesposobni. Jer očigledno su sposobni da se dovuku, da dođu na neku listu koja izlazi na gradske izbore. Ali se ovde postavlja pitanje, i to sam više puta govorio, da posao gradonačelnika, predsednika opštine ili nekoga ko vodi neku lokalnu samoupravu, pored tog političkog aspekta, ima i taj zanatski deo posla. Zaista morate da poznajete materiju. Ja sam 14 godina u ovom poslu. Kad sam bio pomoćnik gradonačelnika, koji je jedno tehničko lice u kabinetu, trebalo mi je, boga mi, godinu i po dana da shvatite šta je gradski aparat, da se saživite s njim, da shvatate kako on funkcioniš, pa sam onda bio na Novom Beogradu i tako dalje. Da imate neka prolazna vremena, neke jedinice mere, da vidite da li ste vi za taj posao, da li ste u stanju da odgovorite izazovima. Pa znate kakve izazove vi imate na svakodnevno. Ja mislim da ne postoji komplikovanija tehnički funkcija u državi od gradonačelnika Beograda. Neodgovorniji. Odgovorniji su mnogi ministri, predsedniku države da ne govorim i tako dalje. Ali tehnički komplikovanija na dnevnom nivou vi morate da jedan dvomilionski grad sa svim izazovima koje nose da reaguju sa u današnje vreme gde praktično je u svakom momentu nešto može se dogoditi. E to je negde stvar odgovornosti, da ljudi, kada sam to rekao gospodinu Obradoviću na tom privremenom organu, kad je on meni se žalio kako sam na televiziji rekao da on nema pojma. Ja sam rekao, ali ja to tebi, Vlado, kažem i ovde. Ja stvarno mislim da ti nemaš pojma i da te Đilas koristi. Zašto? Zato što da ti želi dobro tebi u ovom gradu. On nije beše podržao ni davanje novca za rodinu. Nije se ni pojavio na toj skupštini, ali na tom privremenom organu. Sam rekao, ti stvarno ne znaš. To nema veze s tvojom inteligencijom, obrazovanjem, čak ni sposobnosti, ne znam koliko sposobno. Ali čoveče, tebe oni kandiduju za gradonačelnika Beograda. Ti sad ne znaš da nabrojiš 5 sekretarijata. Ne znaš uopšte sistem kako funkcioniše. Nemaš nikakvu vrstu iskustva iz toga. To je neozbiljno. To je zaista neozbiljno. Slična situacija je sad. Kraju krajeva, ljudi će da odluče, ja zaista stojim iza svega onoga što sam radio. Juče sam na ovom mitingu, vidim da ste ga prenosili, rekao... Lazarevcu, da. Baš zbog tog mog iskustva dugogodišnje i zbog onoga što znam, svesta sam koliko još ne znam, koliko još moram da radim na sebi, koliko je ova oblast jedna fluidna oblast u kojoj morate svakoga dana da učite, svakog dana da se nadograđujete, da bi mogli da isporučujete u skladu s vremenom i potrebama rezultate ljudima za koje radite. I zato sam obazriv. Zato jako vodim računa šta govorim, jako vodim računa kad šta najavljujem, da li govorim o nekim stvarima. Nećete čuti od mene olako izbacivanje. Ja sam čuo sad od nekih kandidata da kažu povećat ćemo plate u zdravstvu u Beogradu. Ja ne znam da li mi je neko rekao da on ne može da poveća plate u zdravstvu zato što plate povećava Ministarstvo zdravlja, medicinskih sestara, zato što su domovi zdravlja pod gradom, pod republičkom upravom, a klinički centri nikad nisu ni bili pod gradom Beogradom i bolnice. Znači, to je neverovatno kako olako tako izbacuju neke stvari, neka opšta mesta. I zato mislim da ovi izbori... Mi često pričamo o tome da su oni daleko iznad lokalnih, i jesu, jer u momentu u kojem se nalazimo, oni su, tako je. Ali, ukoliko želimo da pričamo zaista o lokalnim temama, na čemu insistira taj deo opozicije, ja ne znam o čemu će oni da govore. O čemu će oni da govore kad oni nemaju dan, jedan iskustva, a onda se ispostavlja ni preteranog znanja iz tih oblasti. Ja mislim da ovi izbori, pored važnosti lokalnog karaktera, jer sami po sebi jesu lokalni, su izuzetno važniji sa tog nacionalnog aspekta, i to sam više puta ponavljao i ponovit ću opet. Moment u kojem se nalazi Srbija, u kojem se nalazi ceo svet, je jako važno kakvu ćemo gradsku vlast da imamo, da ćemo imati srpsku vlast, da ćemo da imamo vlast koja će da stane iza ovom momentu nacionalne državne politike, u teškom momentu politike jedinstva, ujedinjenja, pokušaja, odbrane. Ja sam to juče rekao pred Lazarevčanima, predsednik Vučić je tu bio. Ja sam rekao, ja mislim da on, misleći na predsednika, u ovom momentu se čak za sebe se ne bori sigurno, ali mislim čak ni za nas, nego baš za naša pokolenja, oni koji dolaze. Jer ukoliko ne budemo uspeli da se izvučemo iz ove situacije u kojoj se nalazimo, ili barem da što dostojanstvenije kroz nju prođemo, rizikujemo da nam se zakači jedan teg oko vrata, koji pitanje da li će generacije nakon nas moći da skinu i da li će im biti omogućeno da razvijaju ovu našu zemlju u pravcu u kojem žele. I zato je danas važno jedno nacionalno državno jedinstvo. Važno je da pomognemo i našoj braći iz Republike Srpske. I u Crnoj Gori, evo vidite. Što vidite šta se dešava u Crnoj Gori? Pa mi dolazimo u situaciju... Da, mi smo doveli premijera, a... Tako je, da naša bratska Crna Gora ide i da direktno glasa praktično protiv
svog, slobodno mogu da kažem, naroda. I zbog toga ja mislim da je važno da budemo tolerantni, da budemo strpljivi, ali to ne znači da budemo nedosledni, da dozvoljavamo anarhiju ili da se pred gorima od nas povlačimo i u skladu s tim ću nastaviti da se ponašam, verujte, a sada to što mi danas živimo u vremenu, a vi bolje znate to od mene, da možete jednu situaciju da predstavite kako god želite, kada izmontirate, kada... Ja na to ne mogu da utičem. Zaista i rekao sam, niti će mi kruna pasti iz glave ukoliko ne budem bio gradonačelnik, niti će mi kruna pasti iz glave ukoliko se ne budem bavio politikom, neke svoje nacionalne stavove, neke svoje životne kodekse, neka svoja pravila po kojima sam funkcionisao čitav život menjati neću, sad kome ne odgovara, na kraju kraja imaju ponudu, pa evo ne glasaju za ove što će da kače šarene zastave na Skupštinu grada, koji će se odreći svog naroda, koji će da uvode sankcije onima kojim nikada protiv nas nisu bili, tu mislim na Rusku federaciju, ne zato što sam ja ne znam kakav rusofil, nego zato što mislim da moramo da budemo pametni i mudri i zato što moramo da gajimo dobre odnose sa svima. Imaju tu ponudu, glasaju za koga god žele, a ja neke svoje stvari niti želim, niti mogu da promenim, to jest neke svoje stavove. Dobro, da li ste generalno opoziciji, mislim tako je napravljeno, 6 meseci, pola godine je prošlo od 17. decembra, imali su dovoljno negde vremena da građanima predstave svoj plan, nismo ga videli. Ne izlazilo iz ali zato... za sve. Da. Sve im se izlazi u susti. Pa ja mislim da nema stvar više kojim se izlazi u susti. Ja sam naravno to prihvatio i rekao da možda to jeste mudrije nego ali što bih ja uradio. Ali, kako vam kažem, ja u jednom momentu, to sam rekao Jani Brnabić, posle 5 popuštanja i 5 puta izlazak u susret svemu onome što su tražili, ona dođe i kaže moja vrata su i dalje njima otvora. Možda je to ispravno. Verovatno jeste. Ali ja im više ništa otvoreno ne bih držao. Jer kad god im otvorite vrata, oni pokušaju da vas opstruišu i da vas izvrnu ruglu. I evo, i posle toga je juče u svojem zakonu jedan, ponovo, gde se retroaktivno vraćaju oni koji su u posljednjih godinu dana promenili prebivalište, da ako žele da glasaju, glasaju u stvari na starom prebivalištu. I to je uređeno. Uz veliko negodovanje, da znate, samo ogromnog broja i naših poslanika, i mogu slobodno da kažem i javnosti, ali i tu se izašlo u susret. Mislim da nakon svega ovoga, i evo ja vam sad tvrdim, da kakav god da bude izborni rezultat, da će opet da kukaju, da se žale, da budu nezadovoljni. Kao što su na kraju krajeva, predsjednik Vučić je juče rekao jednu, moram vam priznat da je konstataciju zanimljivu. Kaže, u momentu kada je zaista Srbija u izuzetno teškom i vjerojatno najtežem položaju od agresije 99. godine na nas, mi, bez obzira na naše različitosti, smo uspeli da se ujedinimo u jednom danu i napravili jednu poprilično veliku koaliciju. U tom istom momentu, opozicija koja se zaklinjala na vernost i zaklinjala se na zajedništvo večno, su se u istom danu razjedinili, posvađali i krenuo je svako nekim svojim putem za svojim, što bi se reklo, političkim trbukom za kruhom. E to vam je samo pokazatelj kako utiču teški momenti na određene ljude i zato jesam ponosan što pripadam ovom delu Srbije koja je apsolutno većinska, i gde mislim da treba sve da uradimo da dobar deo onih ljudi, a verujem da ima dobar deo njih koji je u zabludi. Zašto je u zabludi? Pa zato što se manipuliše na različite načine. I da, na kraju, ja sam to rekao nakon svakih izbora na kojima sam učestvovao posljednjih 14 godina, reći ću to i pred ove, a naravno ukoliko dobijem poverenje da vodim Beograd i nakon ovih, da ću biti gradonačelnik i oni koji za mene nisu glasali, da ću biti gradonačelnik svih Beograđana, da ću štititi interes svih ljudi koji žive u našem gradu, bez obzira naravno na naciju i na veru, i da je moja obaveza da i one koji me ne podržavaju, da i za njih radim, jer na kraju krajeva zato se i bavimo ovim poslom, da bi radili za čitavo naše stanovništvo. Da, ali karte u prethodnih 6 meseci, ove političke karte, su dobro se onako promešale i negde je i narodu postalo jasno, koliko god bi pričali novinari, da nama nije jasno ko je s kim što se tiče te antisrpske opozicije, ko je više s kim u koaliciji, ali je negde se i otvorila jasna slika opozicije. Pa jeste, pa mislim, dobar deo njih čak ni neke stvari ne krije. Znate, ovi zeleno-levi koji se sada zovu Biram borbu, Biram Beograd, deo njihove zvanične politike da priznamo zločin u Srebrenici, to je da konstatujemo zločin u Srebrenici da je bio zločin, nego genocid. Genocid, da.
Marinika Tepić je podnosila rezoluciju Skupštini Srbije gde trebamo mi da donesemo tu vrstu rezolucije, da sebe proglasimo genocidnim. Oni zvanično kažu da smo od prvog dana trebali da uvedemo sankcije Ruskoj federaciji i da zatvorimo potpuno našu komunikaciju sa čitim istokom. Oni su otvoreno protiv saradnje sa jednom od najsnažnijih ekonomija i država sveta, to je Kina. Oni su otvoreno deo njihove zvanične političke agende da se prizna nezavisno Kosovo. I oni su danas u koaliciji sa, ne znam, nekim ljudima koji ne možeš ti da budeš u koaliciji sa njima da nisi spreman to da prihvatiš. U Novom Sadu sam video da je napravljena najšira moguća koalicija koja je do sad postojala. Tamo vam je novi DSS i POKS ili NADA, kako se zovu, sa Nenadom Čankom. Da. Evo, bio je kod vas ovde Čanak juče, kada je bio. Pa evo, čuli ste njegove stavove. Pa kako, kada ste sa njim u koaliciji, onda znači da morate da stanete iza onih stvari koje on zastupa. Tako da mislim da je to poprilično jasno. Samo je pitanje da li to ljudi žele da vide ili ne žele da vide i da donesu odluku. Na kraju krajeva svaki narod dobije da ga predstavlja onaj ko ga zaslužuje. Tako će biti ovoga puta. Da, i postavlja se pitanje koliko u stvari narod želi nekoga ko nije, ko smatra da Kosovo nije Srbija, ko smatra da je u Srebrenici bio genocid. Mislim da se to prosto... I ko smatra pre svega da o svojoj sudbini ne treba mi da odlučujemo, nego da čekamo šta će da nam kažu. Problem je, znate, sada što više ni oni ne znaju šta da kažu. Oni ni sebi dobar deo Zapada ne zna šta da kaže. A i tu da budemo potpuno jasni, kada pričamo o tome gde je mesto Srbiji, ja sam i tu bio više nego jasni. Ja sam rekao da bi taj narativ put u Evropsku uniju ja bi potpuno izbacio, jer ja mislim da mi nema gde da idemo, mi smo deo Evrope. Jasno, da. Mi smo deo Evrope, mi smo baštinili evropske vrednosti. Mi smo živote davali za tu Evropu i u Prvom svetskom ratu i u Drugom svetskom ratu. Evropu od nacista i fašista su branili moji i vaši djedovi. Nisu ih branili Nemci od Nemaca, nego su i Nemci pokušavali tada da je osvoje. I danas oni nama podnose rezolucije, pokušavaju nas da proglase genocid ili oni nama postavljaju uslove šta mi sve treba da ispunimo da bi bili u Evropi. Tako da ja mislim da mi pripadamo toj Evropi, samo da vidimo kojoj Evropi. Da vidimo na šta će ta Evropa da liči, da vidimo da li će ta Evropa uspeti da se otrgne od jedne okupacije unutar te Evrope. A ja mislim da ja imam prijatelje širom, ja sam živeo na kraju krajeva i u Evropskoj uniji, živeo sam i u Rusiji, imam prijatelje u Italiji, imam prijatelje u Španiji, u Mađarskoj, imam prijatelje i u Hrvatskoj, svugde. I svi oni dele moje vrednosti. To je jedna suverenistička politika gde poštujete svoj narod, svoju naciju, poštujete druge. I ja mislim da treba da se vratimo tom nacionalnom suverenizmu da bi mogli da idemo dalje. Pošto mislim da ova forma koja je zadnjih, poslednjih godina, već ne znam koliko u Evropi, mislim čak i u celom svetu da ona doživljava neki svoj kraj. Na kraju krajeva mislim da će izbori u Americi biti zbog toga izuzetno važni i vjerojatno istorijski, gde treba da vidimo da li je pre svega i ta američka javnost spremna da nastavi putem koji je do sada išla ili da napravi jedan zaokret koju, koliko vidim, predstavlja politika Donalda Trumpa. Vidjet ću. Mislite da će se spoljna politika Sjedinjenih Američkih Država tako lako promeniti? Lako neće, ali mislim da hoće. Ukoliko dođe do zvanične promene u onima koji budu rukovodili, ukoliko republikanci budu dobili te izbore, to je Donald Trump. Mislim da je to Donald Trump pokazao u onom prvom mandatu. Mislim da mu je tad trebalo daleko više tog političkog iskustva, životno nije u pitanju, ali on je čovjek koji je srušio mnogi stereotip u politici. On je čovjek koji je verovatno i zato i platio tada cenu. Ali ja mislim da su ovo verovatno istorijski izbori, kao što je istorijski izbori bili u Rusiji, jer izbori u kojima je predsjednik Putin dobio podršku koju je dobio, gde je predsjednik Xi također dobio podršku koju je dobio skoro unutar Kine, da su to ljudi koji će u sljedećih par godina, ja stvarno verujem, naći način da se smiri današnja izuzetno teška situacija u svijetu, da to neće dovesti do nekog većeg sukoba, jer vidite, sve prejudicira kao pred velike ratove. Otvoreno je mnogo žarišta, u toku su ratovi širom sveta i to ozbiljni ratovi i mislim da ukoliko ti ljudi koji zaista imaju, prvo imaju jedan istinski politički kredibilitet i
i autoritet. Ukoliko oni ne budu bili u stanju u situaciju da smire, mislim da nam se ne piše dobro i mislim da onda živimo posljednju etapu ovog čovečanstva. E sad, da, rekli ste, ovo je definitivno izborna godina svuda u svetu. Pa samim tim, kako ste rekli, da u Sjedinjenim Američkim Državama pa i Rusiji su bili negde presudni izbori, tako se i sad pokazuje kod nas da su ovo izbori koji nas očekuju. Upravo ono što ste i juče spomenuli na mitingu, da su tu će se negde jasno vidjeti koliko su zaista ljudi okrenuti ka svom narodu, koliko žele to taj Beograd sutra i Srbiju sutra. Međutim, mnogi vam zameraju i što ste spomenuli, to je izmeštanje Tita iz Bele kuće. Iz kuće sveća, da. Tu temu ću malo sada preskočiti, baš zbog toga da se ne bi doživjela kao predizborna i petparačka. Ona je izuzetno duboka, važna. Reći ću samo par rečenice da bi i tu pokušao da eliminišem tu zloupotrebu i manipulaciju. Činjenica da treba da raskrstimo sa jednim pogubnim periodom po srpski narod, to ne znači da treba da se odreknemo svih onih dobrih stvari koje je donela narodno-oslobodilačka borba i partizanski pokret, jer moji i po majci i po ocu su bili pripadnici partizanskog pokreta, a ne ravnogorskog, da budemo jasni. Partizani su zajedno sa ravnogorcima se borili protiv nacista i fašista. Samo što su zloupotrebljeni od strane komunista da jedan politički sistem bude implementiran nakon Drugog svjetskog rata koji je bio poguban po Srbiji i Srbiji. I to ono na čemu ja insistiram. Dok ne budemo raskrstili sa nekim stvarima, neće doći do istinskog nacionalnog pomirenja. U to se krenulo početkom 2000-ih. Zoran Đinđić je to krenuo kada je skinuo petokraku sa Skupštine grada. Kada je izjednačio ravnogorski pokret sa narodno-oslobodilačkom borbom. Kada je uveo nauke u škole, ali se tada nekako ponovo stalo. I ja baš želim upravo obrnuto. Da više niko ne može da stane između našeg naroda, između i partizana i ravnogoraca. Da ne može da stane zato da bi implementirao neku svoju naopaku ideologiju, a to je bila ta komunistička ideologija koja je najviše štete nanala Srbima. Ja sam o tome dovoljno govorio, a govorit ću i nakon ovih izbora. Neću to sada da radim, da ne bi neko mislio da je ovo neka petparačka predizborna priča. Ovo je daleko dublje, daleko važnije i ovo treba ponovo da ujedini srpski narod i da jednom za svagda završimo sa tim našim avetima prošlosti koje nam još uvijek negde stoji iznad glave. I zato mislim da je nakon ovih izbora to tema na kojoj srpska javnost treba da se opredeli, ja zaista mislim. E sad, krenuli smo od, u stvari, onoga zbog čega ste i gosta, to su izbori 2. juna i nekako smo upravo krenuli od ove pre 2 dana, jel? Konferencije za štampu i uklonjanje splavova. Zamerili ste se tom prilikom moćnim strukturama, ali ste istrajali do kraja i konačno negde građani kažu vidi se Beograd sa obale, vidi se reka. To nije bilo ni malo lako. 2021. sam to najavio kad sam prvi put se kandidovao za gradonačelnika. I rekao sam da ukoliko ja dobijem poverenje da obala Save ovako neće izgledati zato što je to bruka i sramota. Šanse su mi tad bile manje od 1% da u tome uspem, jer niko, ali bukvalno niko mi nije rekao dobro što si to uradio i na tome tu možeš napraviš neki rezultat, jer su smatrali da je to misija nemoguća. Ne zato što njih direktno neka politička struktura štiti, nego zato što su oni duboko u tim dubokim sistemima koji opstaju u svakim vlastima. I to su sistemi koji uspevaju da se odbrane ne samo ti splavari, nego mnogi drugi u društvu. Obično se povezuje s političkom garniturom, a nije tako. Političke garniture se često menjaju, ali oni opstaju. Verovao sam da je važno da na jednom kompleksnom problemu istrajete do kraja. Probleme koje sam ja imao 3 godine bolje da vam ne govorim. Na kraju kraja ovo čemu sam govorio, pa ispred kuće su mi oni dolazili. Da. Nisu mi dolazili ni udruženje cvećara, nego ovih splavara. Ali je važno nekada da izdržite. I malo sam tu podrške imao, ja moram da priznam, tu je bilo opstruisanje državnih struktura. Ne zvanično, naravno. Zašto? Zato što i oni negde, svako od njih pripada nekom tom dubokom sistemu. Bio sam uporan. Bio sam spreman da platim svaku cenu, bio sam spreman na različite konsekvencije i u jednom momentu smo prelomili. I zato sam bio izuzetno srećan kad sam došao tu. Mi smo praktično uklonili sve te nelegalne splave, ostalo ih je 20 i nešto za tih 28 pozicija, jer nije ideja da ne postoji nijedan splav na obalama reka, jer Beograd jeste prepoznatljiv po
tim plutajućim objektima, po splavima, po restoranima, po kafićima, ali mora da se zna red. U tom delu reke će da bude 28 objekata, oni će da imaju prečišćivače otpadnih voda, bit će propisno udaljeni, pošto će se ta antipožarna standardi, bit će udaljeni od reni bunara, kao što sam rekao, videće se reka, uredit ćemo to šetalište, ali idemo sad dalje, idemo dole nizvodno od Brankovog mosta ka ušću, tu ćemo sve da očistimo, a onda ćemo, tamo gde idu diskoteke i noćni klubovi, tu smo napravili takođe licitaciju, određene su lokacije, tu da očistimo splavove i da ostanu samo oni koji su licitirali, da imamo jedan optimalan broj splavova. Mislim da će na kraju u Beogradu biti, ostati nekih 70 nešto splavo, što nije uopšte malo u odnosu na sadašnjih, to jest do skorašnjih preko 200. U ovom delu grada će, gde je rezidencijalna zona, gde ljudi žive, blok 70-45, tu neće biti noćnih klubova, neće se raditi posle 12, neće biti muzike koje je ljude uznemiravala, zna se gde će biti muzika, preko puta Ratnog ostrava i tako dalje i tako dalje. I ova i mnoge druge stvari, mislim da je važno, evo, pa vi pre par dana imate, jeste videli jedno taksa vozilo koje nije bele boje? Pa to je bilo nezamislivo do pre par godina u Beogradu. I ja moram da vam priznam, pre nekoliko godina, kad god bi pogledao takse, rekao sam, vidi, ja mislim da nikad nećemo, kao u svim normalnim gradovima, imati unificiran taksi vozilo. Pa evo, došli smo do toga. Zašto? Zato što mislim da kad ljudi vide da se neko trudi da napravi neki red i poredak, da onda vremenom mu se priključuju i stvarno moram priznam, nismo imali nikakvih problema. Mi smo pričali s tim udruženjima taksista, bilo je tu malo, može da se pomeri, ne može se pomeri. Zašto ne može? Zato što ne može. Imali ste 3 godine, mislim da je fair, da ispoštujete dogovor i prihvatili su. Ja sam im na tome zahvalan. I mislim da je to pokazatelj da je moguće uvesti red i u oblasti u koje do sada je malo ko verovao da može da se uvede red. I ja ću u tom pravcu da nastavim i to je negde moja i politička ta lokalna agenda sa kojom izlazim pred Beograđane. Sve ono što sam radio u posljednjih 14 godina i na Novom Beogradu što sam radio i posljednjih 2 godine što sam radio u Beogradu. Znate, mi smo u Beogradu u posljednjih 1,5 dana doneli toliko socijalnih mera koje nisu donete u posljednjih 10 godina. Preko 150 miliona eura smo mi direktno, ajde da kažemo, isporučili ljudima kroz raznorazne socijalne usluge. Evo sad sam dolazio ovde, vidio sam ove plakate koje stoje, koje je Uprava grada objavila 20.000 dinara za svaku porodicu, svakog školarca, da bi roditelji znali da mogu na to da računaju, da mogu sada da kupuju ili da naslede knjige, to je vam je umesto udžbenika, pa besplatne bazene, pa razne. Ali ni opozicija nije bila, malo pre ste mi preskočili to kad sam, nisu se pojavili, pojedini se nisu pojavili kad ste se izjašnjavali o pomoći roditelja, neki su čak bili i protiv. Obradović nije došao, a Veselinović je glasao protiv. Protiv, da. Da. Pa ja mislim da on nije ni gledao. A što ne pričate o tome? To je baš bitno da se čuje. Pa znate šta, zato što ja stvarno mislim da svaki pokušaj da se izjednačavam sa njima nekako mene vreća. Jer, znate, ti ljudi se bave gradom Beogradom, a ne znaju neke elementarne stvari što se tiče grada. I sada da ja sad pokušavam ljudima da dočaram koliko su oni po meni politički diletanti. I opet ponavljam, ne ni glupi, ne ni neobrazovani, nego prosto, ne znam ni kako, koji izraz da upotrebim, ljudi neobučeni za posao za koji se preporučuju, onda mi je to nekako ispod časti. I zato ne govorim o tim stvari. Meni, na primjer, kao građanin koji ću sutra da izađem na izbore, izuzetno bitno da znam da li neko će je za to da mi se pruži, na primjer, pomoć za decu ili da imam besplatne bazene. Pa ja mislim da sad ću da budem fair do kraja. Ja mislim da on nije ni čitao to. Pa ja mislim da on nije ni čitao. Oni dođu i samo je bitno da ne... Ne, oni dođu tu i onda posle izađu napolje i onda lažunjaju po ovom delu medija kao šta je tu bilo. Pa prepričavaju kako sam ja menio stolicu i stvarno sam sedao neku stolicu koja za ono nije pala, pa sam onda promenio stolicu. Pa kako sam rekao Niko Diviću daj ugasi taj telefon, ko što sam mu rekao ugasi taj. To je njima najvažnije. Izlaze dole, eto, Bahati Šapić lomi stolicu i maltretira jadnog Nikodijevića i tako, eto, njima su to stvari koje su i važne. Sad, ja ne mogu da se spustim na taj nivo, verujte. Pa možda ću se praviti da imaju nikakav plan, nikakav program, nikakve ideje, pa se baviti. Kažem vam, oni, evo, obratite pažnje, to su opšta mesta. Mislim, priča o tome kao, mi ćemo rešiti pitanje zdravstvene zaštite, zagađenje u Beogradu nikad nije bilo manje posljednjih godina i po dana. Nikad nije bilo manje. I ne bi bilo fair da ja sad kažem to je moja zasluga. To je zasluga čitave države. Ministarstvo zaštite životne sredine. Mi menjamo te kotlove koje su na mazut, koje su na naftu svakodnevno. Na desetine smo ih promenili po vrtićima, po školama.
Trudimo se da na sve moguće načine, pa gradski prevoz neće imati vozila, evo sad ćemo da naručimo, mislim da je raspisana nabavka za 150 novih autobusa, svi su na gas, prethodno je kupljeno, pre toga stoji nešto na gas, mi nećemo imati vozilo koje je na naftu ili na benzin, sva naša vozila će biti na gas, mi sve vreme radimo upravo na zaštiti životne sredine. Ali ja sada dođem i da kažem, evo posljednji godinu i po dana, znate kad stalno gledaju na onom Air Visual, pa da li je Beograd zeleni ili koje boje, pa niko nije došao i rekao, bravo Šapiću, evo ti si nam očistio vazduh. Nisam ga ja očistio, kao što ga ja nisam ni isprljao. I danas niko nema tačno objašnjenje zašto mi svakih 4-5 godina uletemo u onaj period negde na jesen, kada je vazduh značajno zagađeniji nego obično. Da li su to neki pritisak ili nedostatak košave, vetra, ne znam. Ali pokušavam, oni se bave samo opštim mestima, oni pričaju, pazite, za vreme mog mandata, nikad manje incidenata nije bilo u tom javnom prevozu. Desio se incident pre 2 meseca gde je otpao točak, gde su ljudi, policija uhapsili ljude koji su bili odgovorni jer ga nije zašafio. Nažalost je stradala jedna gospođa. Nisu čak ni znali da je iz Smedereva, ona nije ni iz Beograda. Nisu joj, s njenom porodicom se čak nisu ni čuli, a puno su im usta bili te nesreće. Daleko manji broj nesreća nego što se dešavalo recimo ranije, ali to niko nikad nije zloupotrebljavao. 2000 vozila izađu na ulice, pa znate, autobusi su se palili od 2009. do 2012. se preko 70. Ćete u naredne 2-3 godine promeniti celo... Čita vozni par, to je upravo ovo o čemu vam govori, ali autobuse su se daleko više palili u periodu kada oni koji danas se preporučuju su vodili grad, pa to niko nije zloupotrebljavao. Danas... Tamo su im u istraživanju rekli, viči, loš je javni prevoz i sad oni idu viču, eto, ne možete da se idete ulicom da nekog ne ubije neki točak. To je ta nekrofilska politika koju su započeli 2023. godine, onom velikom tragedijom koja nam se desila. Vozili su na toj nekrofiliji, evo voze i danas, prosto kao da traže neko zlo. Ja gledam naslov u njihovim novinama i kažu, autobus udario ženu. Kaže, autobus udario ženu sa štapom. Onda posle kad uđete u tekst, onda vidite da je ona prelazila ulicu van pešačkog prelaza i da kogod da je vozio taj autobus nije bio kriv. To su stvari koje vam se u Beogradu, jednom gradu, dvomilijonskom dešavaju. Ali taj pokušaj da se na taj način sve predstavi, ja neću u tome da učestvujem. I onda me pitate zašto ne govorite o njima. Pa ja kad bi govorio kako se oni ponašaju na tim privremenim organima, pa njih ne zanima ništa. Njih to ne interesuje. Oni čekaju da izađu napolje i da ispričaju svoju priču. Svoju priču. Sam njih tada nekoliko puta zamolio. Neću da komuniciram ovde s vama. Zato što ste lažovi. Pa ako izađete ispred novinara, onda barem recite šta je zaista bilo. A nemojte da zloupotrebljavate priliku da ste ovde, a da onda možete da fingirate tu stvarnost i realnost. Zato o njima ne govorim i zato na tome nisam insistirao. Vi ste insistirali da oni nisu glasali, jer to je podatak koji je javan. Ali ja mislim da njih to baš nešto puno nije ni briga. Ali do kad ćemo dozvoljavati to da ta jedna glasnija manjina maltretira zadovoljnu većinu? Znate šta, sad koliko je zadovoljno, ljudi su po prirodi uvek nezadovoljni i mi treba da se trudimo za njih da radimo bez obzira koliko god dali rezultat. Znate, kako podižete standarde, to vam je kao i u kući kada... Kad sredite kuću, kad okrčite neki deo ili kad, ne znam, renovirate, onda vam poraste standard pa želite da bude još uređenije. Kako raste standard, kako i u Beogradu i u čitavoj zemlji, kako se sve više i više radi, grade autoputevi, otvaraju fabrike u Beograd, pa pogledajte, samo onaj ko je zlonameran vam neće reći da Beograd u posljednjih ne znam koliko godina nije lepši i bolji. Zato mi kažem, ima oni koji cene to sve, i vaučere, i besplatne udžbenike, vrtiće, mislim... Tako je, od socijalnih mera, preko sve infrastrukture koje je rađena, pa mi smo samo u posljednjih godinu i po dana rekonstruisali, proširili, presvukli više ulica nego posljednjih nekoliko godina. Da li ste skoro videli negde da je neka rekonstrukcija trajala godinama pa da je bio zatvoren neki deo grada? Pa i te rekonstrukcije koje smo radili, radili smo da je sve vreme protok saobraćaja bio, ok, usporen, ali smo se trudili na sve moguće načine da povedemo računa o tim dnevnim problemima ljudi. Naravno, što više radite, standard raste i očekivanja rastu. Ja sam na to spreman, to je potpuno normalno i ne treba se nikad zadovoljavati, očekivati od ljudi. Ja ni ne očekujem da ljudi ne znam kakve hvalospeve o meni govore. Ali minimum nekog poštovanja onog rada i svesnosti koliko je ovo zaista komplikovan posao. Nije ovo ni malo lako i kogod misli da je ovo lako, evo, slobodno nek dođe, neka se preporuči, možda će dobiti priliku.
pa će da vidi koliko je ovo posao lak i koliko je to tako. Kad slušam neke ljude kako olako tako izbacuju, postoji tamo neki Nikola Jovanović, čovjek koji je otvorio u APR-u, nazvao centar za lokalnu samoupravu i on je sad stručnjak za lokalnu samoupravu. U lokalnoj samoupravi ne zna ništa, trafiku u životu vodio nije i stalno ga citiraju jedan deo medije. Evo, kaže, rekao Nikola, pa vodi Nikola Jovanovića kući, nek ti objasni onda kako se živi, šta trebaš da radiš. Čovjek koji nema blage veze sa bilo čim. Ali zašto? Što manje znaš, onda lakše, valjda, o tome govoriš, lakše nekoga napadaš, etiketiraš. Zato ja što više znam, znam u stvari koliko ne znam, koliko na tome moram da radim i koliko trebam svakodnevno da radim na sebi da bih mogao da budem koliko toliko na usluzi Beograđana za ono zbog čega sam i tu. I zato sam i rekao jednoj vašoj koleginici kada me je pitala, pa dobro, ali vi po nekim vašim izjavama planirate možda nacionalni nivo. Poprilično sam se ja umorio za ovih 14 godina. Zašto? Zato što sam bio posvećen. Zato što sam i danas posvećen. I nisam siguran da imam bilo kakvu želju. Imam veliku želju da dobijem jednu normalnu priliku. 4 godine vodim Beograd, posle ovih prethodnih 2 godine je bilo sve, samo nije bilo normalno. 7 mjeseci smo ili 8 u privremenom organu, pre toga godinu nešto dana, svaki dan da će biti izbori, da li neće biti izbori, da će biti izbori, da li neće. Mislim da mogu puno stvari da uradim. Mislim da je Beograd u momentu kada doživljava velike svoje promjene, da za 4 godine Beograd neće ni na jedan način biti ni približno isti kao što je danas u boljem smislu, kao što je i čitava Srbija. I imam veliku želju i izazov da dam svoj doprinos tome. Nakon toga nisam siguran da imam želju da ostajem dalje i mislim na kraju krajeva skoro 20 godina u ovom poslu da je dovoljno i da je dosta. Zato što jednostavno čovjek, ukoliko je istinski posvećen tome što radi u onom momentu, zaista dođe do umora i ne možete više. Hvala vam na gostovanju danas. Poštovani gledaoci, pravo je vreme da idemo na vaš omiljen deo, a to je kolegijum.